konja sad jebote. Ne želim da me neko ne, onda nemoj mene da me jebeš, neko dakle, ponižava ovde. Važi sve. Sve jadan ti. Ne, ali i ode mi kaže može i sad kažeš neću. Stvarno jadan ti. Ja tebe maltretiram ovde. Ne maltretiraš me, ja idem tamo, pitam za tebe, ti sad kažeš neću, šta ne razumem? Hoću, neću jebote. Stani tu ispred, ajde sačekamo čim Anđela uđi da ti ofarba izrastak, evo rekla je. Neću da idem sama da perem kosu. Sad si mi ti rekla da je pitala ne mogu ni da je operem od one farbe. Sad si mi rekla, pitaj da li može... Nemam čime ni da je osušim. Ti mene zebaš. Sad si mi rekla, idi pitaj, jel može da mi ofarba izrastak, sama ću da operem kosu. Zamisli, ona, nas 3 žene, 4, Bojanu ne računam u Novolicku, onda ne može, kao nema vremena. Znaš po koliko ljudi je farbala i šišala? Pa dobro, onda ćemo da onda sačekaj do kraja stići. Koga oni bre zajebavaju? Ne, nego treba da budeš... Jelena, ne mogu ja da budem prenosnik između tebe i... Da, znam, ne možeš, naravno, to je mnogo teško. Čekaj, pitala si me šta mi je rekla i sad ti meni govoriš. Dobro, nemoj da budeš prenosnik, pošto ne možeš. Čekaj bre, stani, ja sam pitao, ja sam ti preneo šta je rekla, ti sad meni govoriš. Idem ja sada spavam. Ko da sam ti ja rekao. Ne moraš da budeš prenosnik, da se ti ovde ne stresiraš. Ne, ja ne znam da li ti čuješ šta ti pričaš. Bože, majko, sveta. Ja nisam videla u životu da neko govori, da muškarac govori ženi bori se. Šta ćeš ti meni koji kurac ovde? Šta ćeš onda ti meni u životu? Čemu mi ti služiš? Ma čekaj bre, žena, evo kad sam se izborio, šta sad hoćeš? Zašto se ti meni... Ja da idem da se borim, da se laktam sa ovom kravom od 50 godina. Ko je rekao da se laktaš? Zašto bi se laktala? Da se bijem s njom. Da te pitam da ti ofarba izrastak sama da opereš. Sad kažeš neću ni to. Ne razumem. Znaš li koliko treba da operem sama kosu? Da čujem ono što mi kažete, ne razumem se u to uopšte. Ne znam ni šta znači izrastak, ni blanš, ni blajhanje, ni preliv, ni zaliv. Ništa ja to ne razumem. Jel ćeš da ideš ili nećeš? Kurca, svi 3 pičke materi. Pičku materinu više.